Ljudske sudbine, obične priče malih ljudi su ono što je nekako najviše zanima, bar mi je to naš utisak. Kako nalazi priče i ljude koji je inspirišu? Mora li reditelj i producent uvek da sanja neke velike snove? Deo svojih snova i sudbina običnih ljudi prenela je i na male ekrane. Serije Selo gori, a baba se češlja, Za kralja i Otadžbinu, Psi laju, vetar nosi, to samo neke od tih priča prenete na male ekrane. Evo, u poslednju očekujemo stvarno s velikim nestrpljenjem Azbuka našeg života. Televizijska premijera je za dva dana u petak na kanalu Superstar u 21 sat. Moja gošća ovoga jutra je rediteljka i jedna od autora ove televizijske priče, Jelena Bajić-Jočić. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Kako ste? Dobro? Hvala na pozivu. Dobrodošla, evo, izvolite. Ali, mislim, uvijek je onako obaveza to kao gledati nekoga, nečije sudbine, nečije živote, proniknuti dovoljno duboko da bi o tim ljudima mogla da se ispriča i javna priča. Nije to jednostavno. Kako ih birate? I da li osjećate obavezu te vrste uopšte? Hvala Jovana na pozivu. Prvi put sam na vašoj televiziji. Imam poklon samo pre odgovora. Jedan ceger, Azbuka našeg života i jedna majica. Pa da vam kažem, ovo mi je baš drag poklon. To ćemo da stavimo ovde kod nas. Hvala vam. Lepo je, pa toga više nema, to da postoje ti neki promotivni materijali, mislim. Pa da, sve manje. Ušli smo u neku hiperprodukciju, pa se ne obraća pažnje na to. Mi pristupamo malo drugačije svakom projektu i ovo je nešto što je vrlo bilo važno za mene. I zaista sam dala puno ljubavi, entuzijazma i brige o svakom detalju i evo nakon dve godine imamo seriju pred nama, u petak kreće. A vaše pitanje je bilo da se bavim malim, običnim ljudima, je li tako? Jeste, pa da. Tako je. Pa to je nešto što i ja volim da gledam. To su neke priče koje mene privlače i upravo mislim da civilizacija odlazi u nekom smeru gde zapravo sve manje pažnje posvećujemo sami sebi i nekoj higijeni duha, da tako kažem. A nemamo ni vremena baš. Nemamo vremena, tako je. Previše se juri za uspehom, za novcem, za svim tim nekim lepim stvarima koje nas privlače. To je normalno, to je sasvim opravdano, ali je potrebno da se čovek pogleda posle nekog vremena, da se osvrne na svoj život i da malo proanalizira svoje odluke, svoje putanje i šta je postao umeđu vremenu. A ono što ja volim da kažem, čime se ova serija bavi, pa upravo se bavi time kako mi svi reagujemo na iskušenja koje nam postavlja savremeni život danas. I smatram da donošenjem odluka kako ćemo pristupiti iskušenjima zapravo oblikujemo sebe. Tako da od tačke našeg rođenja i detinjstva u kojoj imamo neku viziju onome šta smo mi i ko smo, kroz vreme postanemo vrlo često neki drugačiji ljudi. Nažalost, tako je. Ili na sreću, kako kod koga. Recite mi, je li tačna ta priča da ste tako ležeći na plaži, čitali knjige Mire Bobić-Mojsilović i rekli, evo, od ovoga treba da se napravi serija. Jeste. Je li to vreme, to sami sa knjigom, plaža, razmišljamo o tome ko smo, šta smo, gde smo? Pa, da vam kažem, ja ceo život posmatram ljude i dok sam studirala u Londonu, dok sam čekala u redovima, to i danas radim, ali tad kao student sam bila slobodnija, čekam u redu u supermarketu i na bazi sadržine, korpe, ljudi koji stoje pored mene i ja pravim njihove profile, živote, sudbine i tako dalje. Tako da, generalno, u životu se bavim posmatranjem ljudi i tačno je, na plaži sam pročitala tokom leta Mirenin roman Azbuka, muška Azbuka do duše, to je, ona ima ta dva romana koje pričaju istu priču, jedan je iz vizure muškarca, drugi iz vizure žene.
Muška azbuka je muška priča. Meni se to jako dopalo. To je tako lagano, pitko, a gađa u metu, u centar. Izuzetno je istinito, tačno, iskreno. I ja sam nekako to skockala u glavi kako bi ja to mogla. A šta je priča? Pa priča je tipična, vrlo dobro poznata. Ja kažem, u ovoj seriji nemamo senzaciju u odnosu na priču, već imamo, mi se bavimo time kako ti junaci doživljavaju svoje sudbine. To je zapravo naša priča. Tipična, dvoje ljudi koji su kao mladi krenuli u život, puni ljubavi jedan prema drugome, prema životu, stvarali lagano decu, porodicu i na tom putu životnom kako ih je uspeh sve više, da kažem, zapljuskivao, u jednom momentu oni su se emocionalno razdvojili i zapravo postali stranci i svako je krenuo u neki svoj život do momenta kada je bila... Životna priča. Tako je, neizbežno da se različu. Savremena životna priča u kojoj, ako nećete pronaći sebe, bar ćete pronaći neke prijatelje. Tako je, nažalost, mislim da će se puno ljudi prepoznati u nekim lošim stranama, a ima i lepih i dobrih strana i tu će se mnogi prepoznati. I to je ono pitanje koje svako postavlja ko ima malu decu, a možda će naći odgovore upravo u vašoj seriji. Pa imam decu, divno živimo sada, mi smo skladna porodica, nego šta ćemo kad odu ta deca? Kad odu kao vi da studira negde u inostranstvo možda, ili kad ode da živi svoj život, mora u nekom trenutku da se odvoji od mame i tate. I to je često i onako pitanje polemike u društvu i psihologa, kako i na koji način i šta su nam životni ciljevi. Jel pokušavate da date odgovore ili samo pričate priču? Pa mi ne možemo da damo odgovore. Odgovore mora svako da nađe za sebe. Ali mi postavljamo pitanja i mislim da ova serija zapravo provocira razmišljanje. Mislim da, ja kažem, najhrabriji će moći da priznaju sebi da su se prepoznali. Ne, a zašto sam vas ovo pitala? Zato što poznajući sadržaj te dve knjige, onda sam sigurna da ste napravili seriju koja prati upravo taj lom iz dva ugla, iz muškog i ženskog, je li tako? Tako je. Mi imamo, služimo se tom naracijom nekom gde zapravo upravo, to je ono što kažem, bavimo se njihovim doživljajima, te njihove sudbine. Kako on doživljava, a kako ona. I gde su ti sudari. Tako da, a i ova serija ima taj neki, da kažem, slogan, kaže, kada glad postane neutoljiva. To je zapravo... Za čim? Glad za svim. Za životom. Glad za prevashodno... To je ono, da kažem, crna rupa potrošačkog društva je u našim mozgovima. Glad za imanjem svih mogućih motora, automobila, vozila, stanova, garderobe, glad za uspehom, glad za putovanjima. I to je sve lepo u, da kažem, nekoj normalnoj meri. Treba imati meru u životu. A to je najteže. Kada se izgubi mera, glad za zadovoljavanjem svog ega. Da. Kada se izgubi ta mera, onda zapravo čovek odlazi u pogrešnom... Pa onda kreće lom. Tako je. Mira Bobić i vi ste vodite u stvari kao autori projekta, ali je tačno da Mira i glumi? Da, Mirjana... Da je ima u toj ulozi. Tako je, Mirjana je autor knjiga i ja sam autor serije u tom smislu. Ali ono što volim da kažem, ovo je priča Mirjanina osnova, Mirjanini likovi, njena knjiga, gde sam ja... zaista se puno trudila da sačuvam upravo njen duh, njenu energiju, njenu naraciju. Mislim da je to velika vrednost njenih dela, upravo činjenica da daje deliće sebe. Ali ovo neka priča, da kažem, iz moje vizure, kroz moj doživljaj njenih romana. Tako da mislim da je ta kombinacija naših energija zanimljiva. A glumačka ekipa? Mirjana, samo da kažem ukratko, igra jednu malu, lepu ulogu. To je onaj specijalni gost. Ona igra psihijatra svojoj
to je glavnoj junakinji, odnosno svoje junakinje iz knjiga. Tako da to je meni bilo ovako vrlo zanimljivo. Jeste, jeste. Videla sam Aleksandru Janković, Nebojša Milovanović, ja sam i njega videla. Tako je, glavne uloge igraju Aleksandra Janković i Jadran Malković. Pored toga tu su Nebojša Milovanović, Jovana Stipić, Mijona Marković i mnogi drugi. Super. Ali recite mi, koliko ima epizoda? 10. 10, pa dobro, taman. Ono što mene interesuje jeste taj osjećaj kad radite neko autorsko delo, a ovo što vi radite je autorsko delo i onda ga puštate verovatno u nekom svom uskom krugu ljudi da ga pogledaju, možda vam i znači šta ko misli o tome šta ste uradili, ali onda kada rešite da to malo onako izađe u javnost, ta prva reakcija pre nekoliko dana u Jugoslovenskoj kinoteci, ako se ne varam, prikazana prva epizoda, i to je taj najveći, sigurna sam, strah. To su ljudi koji su iz posla, to su vaše kolege, to su prijatelji projekta. Šta kažu? Pa, znate kako, kad se čovjek kao autor okruži kvalitetnim saradnicima i autorima koji rade druge da kažem, poslove u okviru kreacije jednog dela, ljude koji su strogi, koji kritikuju i sebe i tebe i tako dalje, onda čovjek već u procesu rada i već do finalizacije ima odnos prema tome da li je to dobro. A ja se trudim da sama sebi budem najveći kritičar i zaista imam oko sebe ljude koji vrlo retko i vrlo onako, da kažem, povremeno pohvale nešto, tako da strogi smo i u tom procesu čovjek nekako već postane miran da je napravio nešto dobro. A onda, kada to pogleda neki malo još širi krug ljudi, pa kažu, e, ovo je stvarno i reakcije su dobre, onda se čovjek osjeća potpuno opušteno. Tako da, 3. decembra, kada ovo bude prvi put emitovano na Superstaru, ja ću biti potpuno mirna, zato što bit će sigurno onih kojima se neće dopasti. Ali ja znam da je to dobro, da je to kvalitetno, da je to drugačije, da je to onako potpuno, da kažem, nešto autentično i... Divno. Ali dobro, divno. I hoću da vam kažem, važno je da vi stojite iza svog projekta, a svako od nas ima pravo da misli šta god hoće. Drama, jel? Mislim, to vas jedino nisam pitala, žanrovski, nema šta drugo da bude, jel da? Da, jeste, ali vidjet ćete kakva. Drugačije. Mnogo vam hvala, Jelena, na gostovanju. Srećno. Dakle, Superstar televizija, petak u 21 sat, premijera. Hvala vam.